Ponovo je zamućeno izvorište Vrelo u Beloj Palanci posle obilnih padavina i naglog topljenja snega. Stručnjaci iz Zavoda za javno zdravlje Pirot juče su uzorkovali vodu u izvorištu i iz vodovodne mreže i ustanovili su da je stepen mutnoće iznad dozvoljenih vrednosti. Mutnoća se kretala od 6 do 8 jedinica, tako da je bila iznad dozvoljenih vrednosti. I preporuka stručnjaka Zavoda za javno zdravlje bila je da se voda u Beloj Palanci od 3. februara ne koristi za piće i za pripremu hrane. Prati se mutnoća u izvorištu Vrelo. Direktor nas je danas opet zvao, Komnisa, i smatraju da je mutnoća pala ispod šestice, što je dozvoljeno za vanredne prilike koje su još uvek na snazi u Beloj Palanci. Tako da od sutra počinje uzorkovanje vode iz mreže. Da bi voda bila ispravna za piće, mora da se tokom trodnevnog uzastopnog testiranja utvrdi da je ona u skladu sa pravilnikom o higijenskoj ispravnosti vode za piće. Očekujemo da će to biti dobro. Znači, rezultati će biti krajem sledeće nedelje i već u petak mi ćemo znati da li je voda za piće ili ne. Znači, nedelju dana građani Bele Palanke mora opet da kupuju vodu u trgovinama ili da je, znači, toče iz cisterni, a onda ćemo da vidimo kada analize budu gotove da li će moći dalje da se koristi za piće ili ne. Opština Bela Palanka je u procesu nabavke cisterni koje će biti postavljene prema definisanom rasporedu u ovoj opštini, rekao je za televiziju Pirot Miloš Pavlović, direktor javnog komunalnog preduzeća Komnis.